Ješ popila ono? Šta? Pa ješ popila ono? Da. Kad? Odmah, napravim vodu. Ja. Evo ti, ovdje isto uvodamo. Imamo ovu jednu, da sam uvijek ja ne učiš. Pa ti nisi kupio danas? Pa šta da kupim kad imaš? Kom tam bolje rekao da šta ako uzmem cigare? Da. Šta ću, znaš da imam dovoljno jedna kupi? Da. Šta piješ, koju vodu? Ovdje ćemo 30. Evo te bila puna ako ćeš. Hvala. Pričaj mi šta se dešavalo sve, šta kako ti odeš na operaciju, da? Da. Si imala ovdje kakve provjere, šta kontrole, neki, mislim ono, da su te ovdje pregledao doktor. Ne. Ja sam spremna, zato da si išao direkt tamo. Odeš, pa sam u Tursku. Dobro? Ja prezala sam se i posle toga me pukla slezena. To li znam, pričala sam ja, mi je ovako zanimljeno. Si imala tremu i to kad si išla, ti se bojavaš. Čudo, a ti si baš... Ali sam imala loš predsveće. Da li te bio strah? Da. Pa znači da jesu imala. I šta kad si izašla? Završavaš to i... Ulaziš kući? Da, i posto... I šta se dešava na njemu? Trebala si imati emisiju onu, da ti nisu emisiju zbog toga došla? Da, zato što... Kako se, kako se desilo to? Je stav prvi put osjetila? Da, mnogo je bolo. Gdje? Ovdje u stomaku. I? I ništa, odkazala sam emisiju. I posto toga... Kakav bol, kao da te boli stomak, kao da... Da te boli želudac. Da. Da. I šta javiš se doktoru? Isplakala? Šta? Isplakala bolila. Da, mnogo me bolila. I za Željku rođendan 27. jula. Nisam odišla na rođendan, nek sam imala mnogo velike bolove. Jebote. I poslali me da mi izvade slezine. I šta vam je, šta vam je? I stvarno mi se tromboze. Tromb, vene porte. Jedno sam preživala. Znao sam nešto živjeti. Molio sam se Bogu majke. Za tebe i sam tam nešto rekao. Kad sam uvijek pitao me neko drože, ta neće, ta... Ta će se izgoditi. Majke. Da. Došao bi ja majke mi u posjetu, pa tebi ne znaš što smo bili u lošim odnosima. Evo sam bio mi strah. Pri tom čujem da je Marija da je govorila o nama, da ni ona nije smio ovo jedno vrijeme ući. Nije. A mogla si krijuće da ćeš. Čega, da me tamo razumiješ? Kako ću? Mislim, nisam... Kontakt, što sam bio u Beogradu tada. Da. I čini sam čuo od cara da ste se čuli, ovaj, odmah sam te... Nazvao. Jer nisam smio prije otkud znam, znaš. Ne znam, da li možeš koristiti telefon, šta mi, kako mi? Da. A pre toga nisi zvao? Pa joj, ne znam, možda ja sam jednom ovdje nešto bilo nedostupno, ja koje ne da više nisam ti. Zagat ću te, kad mislim, a kad sam bio siguran da sam baš išao, onda bi te zvao stavno dok se ne javiš, jer što se čuva sam. Da. Ja sam tebe nekad zvao u toku noći, da si ti mene posle znala, a sam ja tebe onda ko se nas spravila. Da, u četvrtu od kog sve zvao. Ma, ne, nema pojma nekada. Hoće ti da sve to kod smiješki? Da, doću nijedem. Koja ti to? Evo te, ja počnu na to kuljenite se, ali znam ja da mogu ovako smijeti. A kad ne bi smio otići sad, kad bi neko dao milijardu eura. Majke,
Znači ti voda je nešto, sjećaš se? Da. I kada sam za to vodio? Ne sve. Ja sam ne znao, ne mi ja pričam po radiku, ali će opet sve vodio. Ha, dobro sam ima čuo svoj, neko možda mi ide. Ja mi se to počuo da ne ide na praksi. Sve mi to stvari mi se liče. Da. Ja ću mi jedan proti njegove. Da. Ne mogu da imaš. Ne mogu da opisuješ samo da dobro ovo ima to. Da, da, sve. Ali dobro, Beograd, to je druga priča. Da sam bila ovdje, ne bi se sve mi dešavalo ovako. A što je mogla ovdje odraniti? Pa mogla sam. Što nisi? Pa nisam znala. Mislim da je tam profesionalnije. Da. Pa dobro. Zato što sam dobro tamo klinike. To se su dobro klinike. Stavljamo. Čekaj, su oni stvarno nešto pogriješili tu? Jes. Šta? Pa su pomisle se na muzika. Na, na osnovu čega su pogriješili? Šta su, kako, šta je bilo? Zašli mi su sleze, no... A nisu ti rekli? Ne. Te su, su. I to te rekao i doktor Olin? Da, kad sam operisala. Da je zaširena sleza? Da. I on to uradio mimo od vašeg znanja? Da, da. Da, neće li. Nisu možda htjeli, bojala se da kažu, a? Vjerovatno. I šta kad je? Treći dan me pustili iz bolnice iz Turske. Pa kako, kad si izašla taj treći dan, kako ti je bilo, kako sam osjećala? Dobro. To sam već ukrenula desila. Te posle tog sve. A kad si se šalila prvi dan tu, jel ti se tražila hrana? Ne, uopće. Samo jednom se predstavim tu. Da. Jel ti sad kad siješ, kada ti siješ nikad ješ u tu gledat? Ne. A nećeš moći puno mjesta? Ne. Koliko je tu za zdravlje, dobro? Dobro, neću da imam kolesterol, šećer, visok kretis. Svega toga si se riješila? Da. Možda ti zato kako je mirnija ovo. Nećemo pričati o tim trenama, čuće pričamo o vatoj ovo ti nismo se vidjeti. Pa što mi? Teško mi je. Čovječe, si normalni. Samo zamisli za dva mjeseca da ćeš biti ovdje, da će ljudi, da ćeš biti. Razumiješ? Jedva sam preživala. A zna. A preživala si. Pa jesmo, jedva. Pa ježi ga. Hvala Bogu da si preživala. Sada će sve, razumiješ, sad imaš, sad se otvara u životu za sve i fino, sad ćeš bit ćeš godina za još jedan mjesec, uleti sad koliko skina, a za mjesec i po dva, tamo do nove godine bit ćeš... Ništa od tih stvari imaš moće, nećeš misli. Morat ćeš svoje stvari. Pa ne, sve ću dobro. Ali imaš ti stvari, stvari kad su ono što ovo. Sjećaš se kad sam ja došao u zadrugu dva, kako si ti bilo, najzgodnija od svih. Kad ti ja pravim tebi, nadam se vaj nešto tamo sad ti da pruviš. Ne vedno što ti voliš. Ja si manje snimak. Kad ti jako tako gledam, kakav sam. Kad ti mama poslala moja manjica, nešto ima na YouTube, ja skoro sam nešto gledam. Ja znam, ali kažem, ali jeste. Sjećaš se ono snimak? Da. Kad sam nešto ne znam šta, ne znam nekako iz toga iskustva, neka mi je to treba kada se da učinim. To bilo mi zamislio, majke. Ne daj Bože od sebe žensu. Šta? Ne daj Bože. Ne može. Ne možeš da gledali, a što da ti kažem? Pa ne, baš sam to odnašao u dijelu. A dobro, kakav sam, brate, zato što imam u tome dovoljna, ko ste mi imam sve lepa to. Šta? Ništa.
Pa kako da se što je, ajde da se še malo. Ajde da se še malo.